građanke, poštovana publiko, putujuće pozorište Ben Akim u vašem gradu. Samo sada i ko zna kada, naši glumci otkriće vam smeh. A ime Ben Akiba otkriva pisa naših komedija. Izvolite narode, putujuće pozorište Ben Akim u vašem gradu. I vi obezbedi neko noćenje za večeras. I izlepi plakate po gradu. Ajde, brže živi. Ti, kupi jedno 2 kila džigirice da nešto znam, nezimo. Ej, a ti, izmurdari neke šerpe i napravi čorbu, ali dobro zaljuti da što manje kusaj. Ma neko mlači. Predstavljamo u gradskoj kafani, rosti radi, piće posebno dojde trčenje, izvolite narode, za džaki vojnike posebne povlastice, putujuće pozorište Ben Akim u vašem gradu. Krivodono. Evo ne. Ne, ti, krećem. Ne, pa ko tebe, ne ideš? Izvolite, putujuće pozorište Ben Akim u vašem gradu. Zagrebu izlazi štampa Čirilicom. Alo. Zato je Jovan Jovanović štampa novi list Deven Čirilicom. Hvala, novine, novine, o posljednje vesti. Hvala, novine, novine, izvolite. Hvala, hvala, novine. Hvala, hvala, izvolite. Evo posljednje vesti, osnovno prvo srpsko velosipetsko kraljevsko društvo. Evo veličanstvo kralj. Izvolite, hvala. Novine, novine, posljednje vesti. Evo novine, novine. Novine, novine. Izvolite. Ima li u tim novinama novih ministarskih ukaza? Pa nema, gospođa ministarka, pa ne biraju se ministri baš svaki dan. Pa što su onda štampali te novine svaki dan, samo se džabe troši ajtija. Novine, evo posljednje vesti. Pardon, pardon. Evo dolazi u 19. vek tramvajima, ste znali. Izvolite, hvala. Da, tvoje će najprije ići do Budnice, a kasnije preko Topčidera i Zlose. Novine, posljednje vešti, udarne vešti. Novine, novine. Evo novine, posljednje vešti. Novine, Beograd ulazi. Gospodine Vojislave Iliću, ja to moram zabeležiti. Pardon. Ko ste vi? Zote, novine. Nema, novine. Novine, novine. Šedan vas mnogo naroda. Gospodine. Novine, novine! Kad se javno govori da je neko špijun? Poslom sam u Beogradu. Evo, posljednje vesti! Mila moja, špijun poslom u Beogradu. Evo novine za vas. Hvala, hvala. Novine! Zvote! Hvala! Novine! Evo, za ljubitelje lepe književnosti ima i pesma Dva raba. Novine! Evo, posljednje vesti! Novine! Novine! Još malo! Dajte mi 10 egzemplara. Što 10? Da vidimo da li imamo 10 komada, novine, novine. Evo, to je sve što imamo. Izvolite. Hvala, hvala. Novine, nema više. Nema više novine, hvala. Eto, novine, pogreb novine. Dva raba, pesma trećeg raba. Zato i vi ne mučite se džabe, srpska deco, postanite babe. Mene se to nije tako taklo do srca. Ali gospođice Milice, pobogu, sve nas je to bilo porazilo. Gospodine Branislava, mene ne zanimaju dvorski pogrebi, već dvorski balovi. Da, sve nas je taklo, a samo se jedan oglasio. I on po pseudonimu. Sve jedno, gospođice Milice, ali morate priznati da je bio ludo hrabar. I vi, gospodine Branislave, morate priznati da je pseudonim primitivan. Gusarčo. Naše veličanstvo. Narodna skupština Kraljevine Srbije raspravlja će o besposličarima i matorcima koji se kupaju na Savi, tamo gde prolazi evropski železnički voz Orient Express. Da stranci mogu reći kako smo mi Balkanci i Orientalci. Mi moramo u Evropu i to moramo zabraniti rigorozno. Kome je do golog kupanja, neka ide u Brvake, na Kolubaru. Neka ide u Pariz, pa neka se kupaje u Seni ispod mosta Biravo. Je li to sve u beogradskim novinama? Ne, ima još neka pesma. U pesmi ću sam da uživam. Neverovatno. Neverovatno.
Kad god vas pratim krojaču, gospođice Milice, a ja ga proklinjem što mu radnja nije na kraj sveta. Onda biste stukli noge, gospodine Branislav. Pa, valjda bismo se negdje odmorili. Žalim slučaj. Ja se ipak ne žalim, srećom vi tako često idete krojaču da se možda i može stići na kraj sveta ako se to pruži. Čitali ste, bitli ste paradu, tajna Boži beše jedna baba, baba, baba. Zastupnjaše zvače tiri zvona, obrveše kita i mundiri, obrveše peljanice bolje. Širi, širi, širi. Svi majori debeli i suvi, oficiri cela kita sjajna, pukovnici s orlom i bez orla, i još neko, ali to je tajna, tajna, tajna. I šta ti hoćeš, ko si? Sakrio si se iza tog gusačeta. Kukavičluk je tvoja hrabrost, kukavičluk. Ko si? Gospođice Milice, borio oko toga da li da se bacim na politiku ili na književnost. Zar se osjetljivost i sračunatost mogu porediti? Kako da ne, gospođice, i na jednom i na drugom polju može se postići krajnji cilj kome teži i politika i književnost, to jest da se vlada, shvatate li me? Shvatam, gospodine Branislave, ali pretpostavljam da je u pitanju nekakva vaša duhovita zamka. Zar vam baš Kajna mora biti u svemu uzor? Zar nisu vladaoci i pesnici u nekoliko jednak? Možda. U čemu? Vole da su sila, vole da im se klanja množina, vole da se slave i poštuju, ne vole ni malo oštru kritiku i uvek žele da je njihov presto najviše. Pa zar ja nisam bila u pravu?
Vi ste uvek u pravu, gospođice Milice, jer ste lepi. Još gorije bit će ovih dana, sahrani smo još jednoga rada, al na žalost mnogih naših baba, taj rad Boži nije bio baba, baba, baba. Ali ko bi da dobro va traci, i što pođe i što htede poći, od pola se puta kući vrati, vrati, vrati. Romu klasu udarala zvona, udarala zvona iz buđaka, a i što bi da se čini dževa, kad je pratnja srpskoga junaka, kaka, kaka. Srpska deco, što misliti znate, i za Boga poruku ima. Pino moja, što mu je na umu, to mu je na drumu. Gusarče, potpuno je kralja pod rebra, ja što bih sad voleo da vidim potpaljeno lice. Kralja pod rebra. Hajdemo dole da vidimo kako reaguju u terasi. Hajde. Hajdemo čam. Moj Irlande, kad u ratnju odeš, kad u pratnju moj, izvolite! Ajde ga za srpska, gospodo! Izvoli, milovane Glišiću, poštovani književniče. Izvoli, Milorade Šapčanine, poštovani upravniče Narodnog pozorišta. Hvala, gospodine Mito. Izvoli, mladi pesniče Vojislave Iliću. I... Izvoli ti, Mito Ristiću, vlasniče kafane Dardaneli, s carskim imenom. S carskim gostima, braćo. Živeo, Mito, živeo. Ali, prijatelji moji, koliko znamo, nismo naručili. A niste, niste, ali nećete ni da odbijete. Ama, nećemo, ali ako nije tajna da ste Mito, zašto ste doneli? Pa, častim za tu pesmu. Pesmu? Da. Ajte, molim vas, Gazdamitu, nije to pesma za naupce. Prijatelji moji, to je antidržavna pesma, pa će i piće ispasti antidržavno. Živjeli! Živjeli, Milorade, živjeli, Milorade Glišić, živjeli. Gusarče, navalio kao junac u brdo. Pa vi ćemo junca u zasun, a jajce u procep, pa ćemo ih malo šarati. Da se mako dvoje, satira je lekovita. Merem onom ko je čita, otrov onom u njoj koje. Ah!
tako dobra i rudara kao mal. I duša će biti modra kad pesnika ščepa kralj. Kada srce samo padne, ili greje, ili ladne, la-la-la-la, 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 la-la-la-la. A tu si, Mišu. Ja nisam ništa kriva, vaše veličanstvo. Kako nisi kriva kada si mi jedina pri ruci? A ja samo slušam, Votka Mažesti. Hoću vajnog upravitelja Beograda Živojina Blaznavca, a posle ostale redu. Odmah. Gospodine Vojsar, jesmo mi odavde gledali kad su proneli onu generalsku babu, onu Franasovićku, za celom kraljevskom svijetu. Jesmo svi bili da prostite ko popiša. Tačno, tek smo se razveselili kad je došao sinovac Nušić i ispričao nam kako su se zamalo potukli pravoslavni i katolički mantijaši oko toga ko će da izvrši opelu. Jer je Franasović dolazeći iz Dalmacije promenio veru, ali njegova majka nije. Što to nisam video. Jer ja kad su sahranjivali kapetana Mihajla Katanića, junaka iz rata s Bugarima. Šta sam ja uradio, a? Sam uradio, zatvorio sam kafanu. Dačno, zatvorio sam kafanu, pa smo svi išli da se poklonimo senima junaka. E, on je zadobio 15 rana. Zato ga je odlikao i bugarski. Ne, bugarski knez mu je, koliko se sećam, dao i svog ličnog lekara, tak? Ništa mu to nije pomoglo, član Milovane, ništa, siroti Katanić. Gospodo moja, poslednji plot mu je bio to što smo svi mi pucali od jeda. Što mu na sahrani nije bilo ni jednog višeg oficira. A kamoli ministra vojnog, a kamoli kralja. Sramota. Kad sam se junačina vraćao s groblja, došlo mi je da stavim masuru na glavu pa na tavan. Kakva smo to zemlja? Kakvi ljudi? Koji ono ti bi moj? Koja kita? Ja sam Živojin Blaznavac, pukovnik, upravnik Varoši i Beograda. Znate to, vaše veličanstvo? A ti si taj. Da. Raport Perjanice. Isuzev incident u beogradskom Novom dnevniku, stanje u prestonici je redovno, vaše veličanstvo. Jedan si ti, gospodine Blaznavac, jedan. Znači ti šta je ovo, hm? Ovo je atentat, nama je pucano štamparskim olovom iz novina kao iz zasede, da izgleda kao da je narod samo mene pucao. Pošledi čas. U mene je sasuto 34 stiha. Najmilosti vi, gospod. Kako, ali, šta rade ti korektori sem što u policiji primaju platu? Pošledičanstvo, ja ne postavljam korektore državne štamparije, njih postavljam ministarstvo narodne prosvete. Šta ćeš ti oni? Jasno. Mišu! Ha! Šta ćeš ti ovdje? Pa da vežbamo. Maš! Molim te. Šta? Neka se skupe svi primjerci Beogradskog dnevnika. Jasno. Da ne ostane ni jedan. Sve! Srednji vlasnika i odgovornog urednika. Sve! I hoću pisca. Da. Za dva sata hoću pisca ili ostavku. Sve. Marš. Reč dve. Uočin. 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 Izbriz. Izbor. Ajde. Hajde, kad si to ubrate, pročitaj. Ima nešto mnogo zamrženo, zamrženo mi. Mi. Reći vam.
Evolucija jednog društva zavisi često i u mnogome od napora i podviga pojedinaca, kada ti isti napori harmonišu sa socijalnim potrebama i savremenim tenzijama toga društva. E, ne razumem šta je kazao, vidi se da je nešto kazao, a? Aj, čitaj dalje, čitaj. Tenzije su lak modernog društva, stalno su zbijanje konzervativnih tendencija zasnovanih na predrasudama i amoralnim principima. Šta kažeš? Pametni seko ti, Vojmir, viš kako su pametni oni, a? Čitaju, pišu, razumu sami sebe. Kakav baš je naslov tom članku? U oči. Reče dve u oči izbora. Pa to, da bome, da vidimo samo da ko od bivših ministara nije išao u dvor. Jer kad bivši ministri idu u dvor, onda će biti šta? Pa, besplatan ručak. Kriza, bit će kriza, ajde čitaj dalje. Plava riba. Gde piše plava riba? Plava riba. O, budi Bog znam, plava riba. Plava riba, kljukana dimnastija. Pa šta je pre ovo? Plava riba, gde pišete? Penzija, pop, pop. Svastiki na but. Trt. Pop. Trt. Pa probamo. Ne, ajde to ništa, bre, vraćaj ponovno. Ti si sinoć Vojislave zamenio Đuru Jakšića na mesto korektora državne štamparije, a? Jesam, Čan Ivane. A sad će biti prpa, gde je budnost korektora, a? A gde je budnost, Čan Ivane, vi to najbolje znate. Korekturu rade pisari uprave grada, a sve u ime cenzure, jeli? Ja jesam jedno vreme, gospodo moja, radio, cenzuru, ispravljao razne slovne greške. Onda sam izdao onu čuvenu pesmu Maske bal na ruđu, koja se kralju Milančetu toliko dopala da je morali na sud da mi izvedu. To je bila pesma. Je to, na primjer, ta pesma, pa onda ova Pogreb dva raba, a nema ni dva meseca razlike u objavljivanju. Ne bih ja ljudi bio u koži tog pisa. Sad imaš da budeš u tuđoj koži kad ne možeš od straha da živiš ni u svojoj. Čuj ti, Milovane. Ako se ne varam... Vama je koža uvek razapeta. Ne, nije koža uvek razapeta. Ja vas najbolje razumem. Ja koža na grmu, a o grmu žeć. A ja koga modern, Milovane. Dobro. Što ti ne igraš onog narodnog poslanika? Šta je? Ha? A igrat će se valjda. Znate li vi, gospode, da je pre neki dan u našoj bašti Branislav Nušić čita onog njegovog narodnog poslanika? Pa ceo Beograd zna da imamo taj komad i da ga ne igramo. Ne znam i jedan od desetine koji igramo. I igrat ćemo, gospodo, i taj komad. Na Kukovo leto. Kad sam ja to recenzirao? Koliko mi imaš? Ima jedno 3,5 godine. Da, bome. E, moj Milovane. Dobar dan, gospod! O, svi poreće, dobar dan. Gospodine Šapčanine, da? Obavezan sam kao pisar uprave grada, zadužen za poslove cirkusa, Orfeuma i ostalih sličnih delatnosti, obavestiti vas kao upravnika Narodnog pozorišta da nikakve predstave ne može biti bez odobrenja uprave Beograda. Gospod Nikolić, uzmite priče, evo izvolite. Dođite. Hvala. A mi smo u kafani, gospodine Nikoliću, ako se ne varam. Da, to je tačno, gospodine Šapčan. Međutim, ja vršim najodgovornije poslove ove zemlje. A vi ste u ovoj kafani isto toliko upravnik Narodnog pozorišta, koliko u pozorištu, ako se ne varam, u ovoj kafani i više. Gospodine Nikolić, ovo je skandal. Ne, to je opreznost i to je revnost, gospodine Šapčanine. Može. Živim, gospodo. Za kralja Milančeta i njegovu svijetu. Kad se doktor Vladan Đorđević toliko interesuje za narodnog poslanika, onda će se on i igrati. On za sad utvrđuje koliko je to svarljivo. Za narodnog poslanika, kao i za dobar domaći pasulj, treba i narodni stomak. Mnogo ste nepoverljivi, gospodine Branislave. Znam da će se igrati. Već dve godine me uveravaju da će narodni poslanik biti iduće sezone na repertuaru, po toku svake sezone uvijek postoji iduća.
Samo se vi podsmehujete. Ali ja sam vam rekla to čim sam pročitala. To je sjajno i to će doživjeti veliki uspjeh. Sikter! Poštovani publikume, dobroveče. Dobroveče i dobrodošli na predstavu putujućeg pozorišta Benakiba. Od grada do grada, od sela do sela, od varoši do varoši, dođe smo i do vas. Da vas zasmijemo, razgalimo, razveselimo, ali pre nego što predstava počne, molim one koji su ogradu preskočili, kroz plot se provukli, molimo da kupe karte, jer smeha za mufte nema. Hvala, hvala. Dobro, šta ste vi ovdje, gospodine Nikolić, šta? Gospodine upravniče, vi vrlo dobro znate moju predanost prema poslu kojom pokazujem odanost prema vladom. Nije vaša dužnost da pregledate sve što se objavi u novom beogradskom dnevniku, je li? Jeste. Pa dobro, šta je ovo? Otkud ova ovdje pesma Sunceno Bože, kraj ludi, a? Pardon? Nisam ja to prepisivao, to je prepisivao pisar druge klase Đukić. Slagali na njegovo, kako ste vi proturili ovaj vrbov klin, a? Pa ja sam prepisivao Nušićevog narodnog poslanika za policijsku arhivu. Sami ste rekli da to ne ste prepisivati niko osim mene. Jer ako to padne u ruke nekom pisaru druge klase, kao što ovaj pera pisali za administriju. A bit će dobro jutro, čaršio na sve četiri strane. Dobro, zašto sve morate da me poslušate? Što ne razmislite, pa zaključite sami. Pa nisam ja kriv kad sam... Šta? Izvinjavam se. Nisam ja kriv kad su nam zakoni tolerantni prema pisima, a ne da nam uprava pozorišta šalje ovakva pisma. Šta je to? Pogledajte, otvorite. Molimo kako bi se od strane Ministarstva unutrašnjih dela tumačio prikaz jednog ovakvog pozorišnog komanda na državnoj pozornici. Donesite mi taj rukopis pisca, da ga uporedim sa rukopisom pisca ove naše pesme. Brže! Jesu li sve snage na okupu? Jesu! Sami su na broju! Uđu pticu pevačicu za pola sata, razumeš? Za pola sata! I da znaš, više nema vlasti! Sumnjam da ima i građanstva. Kako nema građanstva? Ako bi onda glasao kad ne bi bilo građanstva? Pa molim vas lepo! Kako to vlast i to građanstvo trpi sva ova čuda? Evo danas baš prolazi kraj apoteke. Prolazi. I gledam. Jo, slatka! Pa ono se ne da rečima opisati. Ono treba videti. Ono se ne da rečima opisati. Ono vredi videti. Prolazim kraj apoteke. I gledam. Znate li onu sekretaricu? Apotekaricu. Dobro. Apotekaricu. E! Pa ono je već javna stvar. Visi ona. Ovako. Na prozoru. A ona će osobi poručnik. Pod prozorom. Ona njen! Sve ovako! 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 A on njoj! Sve ovako! Mua! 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 Uuuu! Pa igraćemo. Ali kada? Valjda kad dođu neke političke prilike, ali kad bi mi čitali tu pesmu da smo čekali političke prilike? Čujte, nikad Milovane, ti si bio recenzent, ti si imao primetbe, ako se ne varam. Ja znam tačno šta sam napisao. Ja sam napisao, dobro, naravno, malo popraviti, ispraviti ove greške. Dosta, pisao si ublažiti da se zna. I igrat ćemo kad se dovoljno ublaži. Igraćemo. Pa ja znamo mi šta ste mi pisali, član Milovane, znamo. To vrlo dobro. Naravno. Pa čekaj, ja nisam tako mislio. Znamo mi šta ste vi mislili, ali niste smjeli da vam pišu. Ja, nisam smjeli.
Vaše veličanstvo, nemojte da me pitate gde sam do sad bio. Neću da se uzbuđujete takvim pitanjima. Nemojte, veličanstvo, ni da me pitate sam li pročitao pesmu Pogreb dva rava. To je deo jednog pomračenog uma. A šta vi meni, doktore, govorite ono što bih ja morao vam? Ja sam vaš lekar, vaše veličanstvo, ako dopustite. I kao vaš lekar ja ne mogu i ne smem dozvoliti da se vi uzbuđujete. Kad je vladar uzbuđen, onda je u nervozi ceo narod. Znam ja, doktore, ali vi ste i pisao, doktore Đorđević. Ja sam vaše veličanstvo, ali sam vam beskrajno odan. Znam da ste vi meni odani, doktore, znam. Ali sam od onog mesta gde u vama počinje pisac. Odatle hoćete u besplatnike i to je jače od vas. Ne svetom veličanstvo. Vi ste, doktore Đorđeviću, dvostruki ministar i narodnog zdravlja i narodne prosvete. Vi to samo u jarosti govorite, vaše veličanstvo. Puštite vi moju jarost. Vidi se gde vam srce preteže. S jedne strane dvor, s druge strane Dardanelija, između Terazije. Boga mi! S jedne strane dvor, vladar, vlada, vojska, policija, uhode, dolušnici, partije, šta ti ja znam, koga sve ne plaćamo. A na drugoj strani, jedan sto u Dardanelima i za njim četiri pisca. Već je njih samo četiri, postalo strah i trepet. Da svi strepimo šta će nam sledeći reći. Kad ih bude 10, već će od nas tražiti da im predamo vlast. Jednog dana u Srbiji se neće moći ni vladati, ni živeti od pisaca. Svi umetnici su, vaše veličanstvo, pomalo neuračunljivi ljudi. E ovaj nema, pogotovo. Nema prava ovaj da bude neuračunljiv na moj račun. Nišu! Nemojte, vaše veličanstvo, ja vas molim na osnovu dela jednog pomračenog uma, zahvaljujem da osuđujete sve pisce u ovoj državi. Ne, kako da ih ne osuđujem? Kako? Skupe se tamo iza spomenika kneza Mihajla i rovare protiv mene. I moje vlasti. Cevče oni mene na litre i na sifone. Doktore, rado bih ja njima poručio nekoliko litara dukatskog vina i sifona masne sode. Zašto pokušavate da budete surovi, veličanstvo, kada to niste? Zašto? Zašto? Zato što su i pisci surovi prema meni. Biću im onakav kakvi me predstavljaju. Dosta sam ja propuštao pisce vama, od danas prelaze u moju nadležnost. Je li ovo moje saslušanje, veličanstvo? Za Boga, doktore, ja sam kralj! Ja ne saslušavam. To za mene rade moji eksperti. Samo pretresamo opako stanje u srpskoj književnosti. Eto, više neće moći. Vratit ćemo ih lepoj književnosti ili ih više neće biti. A da, evo našeg prijatelja Nušića. O, zdravo, gospoda moja. Hajde, sedi malo s nama, a? Došao, Branislav. Pa, ne mogu da sedim, Čamilovan, u stvari. Da, ne mogu. Da, razlozi su očljivi. A, neka nova devojka, a? Znate, Čamilovane, ja kao Kajne uzvikujem, ah, sve vi lepotice, zašto nemate samo jedna ustašca da vas jednim poljupce mogu sve izljubiti? Ti od danas nisi više naš Branislav, ti si naš Kaligula, živao Kaligula. Ajde, ostavite više, gospodo, ima ih težih poruka. Ima ime kao slobodno pisanje. Da. Gospodine Šapčanine, ponao sam vam tekst novog komada. Vidjet ćete već. Gospodine Branislave. A, da. Izvinite, imam neke otežavajuće okolnosti, ali lepe, u zdravlje. Branislave, prijatno. Da. Eto, gospod, okupili ste me ovdje jutro, ste igraćemo te, nećemo igrati te, kad ćemo igrati te, da ćemo igrati. Ja momak pametan, poslušao moj savjet, napisao novi komad, još ako je imao u vidu ove, kako se zove, političke prilike, neće biti nikakvih problema. Kako mu je našlo, Boga, te interesuje? Sumnjivo lice. Sumnjivo. Bojim se, vaše veličanstvo, da uz neke šugave ovce prestrada celo stado. Jadan je narod bez pisaca.
Molim vas, doktore Đorđeviću, gde vi u narodnoj pesmi imate nešto protiv vladara? Vladar do vladara, svi čestiti, čestito koleno do kolena. Nisu li vladari svake naše narodne pesme jedini pozitivni junaci? I ne završava li se svaka lepo? I oni su živjeli dugo i srećno, a možda su i danas živi. Rado bih ja, doktore, oslepio naše pisce, rado, i vratio ih u narod. Ali oni ne znaju da guslaju. Zar se nismo dogovorili, vaše veličanstvo, da pišemo novi ustav? Mat! Marš! Dogovorili smo se, ali kad se piše novi ustav, ne mogu se pisati ovakve pesme. Uvarredna, mirna stanja, vladar piše ustav rukom, da mu narod lepo sanja, sa ustavom pod jastukom. Da mu narod lepo sanja, sa ustavom pod jastukom. Ustavu lepe priče, svakog časa. Na vladaru svome kliče, da ga slavi svakog časa. Gospodice Milice! Prva! Dobro. Dobro. Gospodine Branislave, znate li oni buketić presovanog cveća? A, pa vi dobro znate koliko mi je srce zakucalo kad ste mi dali onaj buketić kao uspomenu na našu ljubav u naziranju. Šta? Ja sam taj buketić celog prošlog leta brala i presovala. Od početka dinastije Obrenovića mi s tim piscima imamo samo muke. Eto, Kođer, Miloš Veliki, imao je samo dva pisa i sa njima više muke se nego sa Carigradskim dvorom. Šta mu taj sima Saralija nije radio, Bogu moj. A Vuk Karadžić, on je u privatnom pismu tražio spahiluk, a u javnom napao je Miloša za prisvajanje imanja. Pa šta, ako je nešto prisvojio, i kralj nešto mora imati. I pisci umjesto to da shvataju i veličaju, branite se, pisac. Bravo! Šta je? Šta me gledate tako, doktore Đorđeviću? Vaše veličanstvo, vi ste daleko od onoga što je u Miloševo vreme Amidža Pastrmac tražio od Miloša da pobije sve pismene ljude u ovoj zemlji. Svakako, doktore, svakako. Samo bih ja pisce malo pričvrstio. Vaše veličanstvo, ja pisce pokušavam da pričvrstim i pridobijem druženjem i časopisom u otečbinu. A ko su oni da ih pridobijamo? Ko? Da se zbog pisaca po ovoj Srbiji mora ići na prstima? Jesu li oni ruski, belčki, carigradski dvor? Koji? Dardanelski dvor! Ja o bojama u tom buketiću presovanog cveća mogu da govorim i na patriotskoj osnovi. Ja sam već pomišljala da ste daltonista. Prvo crvena boja, gospođice, koja jedino ne godi bikovima, kaluđerima i ćuranima. Mm-hmm. Ali, gospođice, to je boja od koje se pravi republikanska zastava i šandarska uniforma. I?
Dosta je moja dinastija gledala blagonaklono prema piscima kao prema deci. Pusti ih pisci. Te pusti Vuka, te pusti Sarajliju, te pusti Ljubu Nenadovića koji udara u crkvena zvona kada mu zabrane novine. Pa je Mihajlo pustio zmaja sa onim jutututu tunisanjem. Pa sam ja pustio Đuru Jakšića sa onim padajte, braćo. Pa šta je trebalo tom sjajnom slikaru Jakšiću da piše tako opake pesme? Pobogu veličanstva, njegova otačbina koju sam u otačbini objavio je najbolje remek delo patriotske proze. I to sam pustio, i to. A mogao sam da ne pustio. Koja otačbina u kojoj nema ni pomena vladara. Nisam svetan, ali nisam ni republikanac. A polujeno i vi, doktore, objavite ponešto onoj vašoj otačbini, nešto što bi moglo da zamiriše. Doktore, no. A ko mi onaj Nušić sa beleškama jednog kaplara? Dnevnik iz srpsko-bugarskog rata. Pravo remek delo patriotske proze, veličanstvo. Vaše zdravo, veličanstvo. Vaše veličanstvo, smilite se. Smilite se. Patriotska proza iz izgubljenog rata. A bela boja, gospodine, bela boja koja u miru znači nevinost, a u ratu predaje. Nevinost i predaje. E pa ne znam kako da shvatim. Onako kako govorim. Govorite dvosmisleno. E pa čini vam se, bela boja bi trebalo da ujedini ta dva pojma nevinosti i predaje. Pa sam propustio onog Vojislava Ilića sa onim maskembalom na rudniku, kao ne znamo o kome se radi. A sve je jasno, sve. E, doktore, ja sam za Pariz u Folie Bergeru i drugim svetskim mestima. Grof od Akova, a u pesmi sam samo načelnik odbora. To govori u prilog vaše političke širine, veličanstvo. E, propuštali smo, sad ću ovdje ščepan. A vi, doktore, molite Boga da to ne bude neki od vaših vrlih saradnika otačbine. Sumnjam, veličanstvo. Sumnjali, ne sumnjali. Što je to? Aleksa Žunić, sreski špijun, šabački srez za mačvarski okup. Kakve su obudalaštine? Sreski špijun sa Aziz kartom. Bože, blagi. Šta ste mi uneli da mi pokažete kakvu blesavu političku satrapiju imam? Vaše visočanstvo, taj vam je donao zanimljiv spisak mnogih Beograđanina koji su jutro skupili novi beogradski dnevnik. A da li može možda da se zna ko je unajmio novce na sumnjiva lica? On to u Šapcu radi svaki dan. Pa kad se načas našao u Beogradu, radio je to iz navike. Kaže da bez vizit karte ne zna ni jedno ime. Ja vidim ovu ludost. Doktore Đorđeviću, ovo nije ludost, ovo je veličanstveno. Evo ti pisca među prvima. Vojislav Ilić je kupio egzemplar koji se javno čita u Dardanelima. Evo i vašeg otečničkog kaplara, Branislava Nušića. Kupio 10 egzemplara. A šta će Nušiću 10 istih novina? A gde je ovaj brli svjetski špijun? Eno ga, u prijemnici kod Vorske kapi. Neka mu iz kancelarije ordena daju jedan orden za kulturne, književne i prosvetne zasluge. E, gospođice, u tom Bukitiću ima takvog cveća koje samo izgovara ona tri principa. Ljubav, veru i nadežu. Koji si režu na prstenju. Da, gospođice, koji se moluju na vašarskim kolačima. Gospođice, Milice. Da, dajte. Pa dajte mi. Koji se šaraju na uskršnjim jajima. Vidite.
i koji su najposle duboko urezani u mom srcu. Vrag vas poneo, gospodine Branislave. E, ako me ponese vrag, ko će se onda naći pored vas na opasnom putu glavnom ulicom Beograda u praćenju do vašeg krojača? Ne, sve je zgospisio, samo trenutak, ništa ne možete da se pušte. Evo, molim vas, sve će biti u redu. Tako se to radi. Evo, Branislav Nušić, narodni poslanik. Pisac one pesme, vaše veličanstvo, možete biti ponosni na upravu grada Beograda. Već smo ga imali u arhivi. Znavač. Izvodite. Dajte našem mravu, našem kaplaru, našoj otadžbinskoj savesti, našem ceremonijal majstoru, koji hoće da određuje gdje će se vladar pojavljivati, dajte mu dostojnu pratnju do glavnog državnog zatvora. A tamo učinite sve, da ni u jednom času ne zaboravi gdje je i zašto je. Zume. Marš. Jasno. U Srbiji kapica uzleti, oj agenti. Letoj prate oganijoj agenti, oj agenti. Kada kicu popratnicom ne zna, oj agenti. Sumnjiva i pisat ne zna sve zna, oj agenti. Priđi, amo, kud zevaš kroz provođu? Gospodin upravniče kaznenog zavoda, moja radoznalost je ogromna. Gledam, hoće li mi se ovdje sviđati. Ili šta je s tobom? Jesi ti čitan? A ja sam i dalje optimista. I pored tako hladne i suzdržane dobrodošlice. Trebalo je bukrijom da te pozovem u zatvor. Biće dobrodošlica, majčin si. Ja sam Branislav Nušić, osuđen sam na 2 godine stroge apsu u ovom kaznenom zavodu. Nisi ti osuđen da pričaš, već da budeš manj od makova za nas. Ako hoćeš, mi ćemo u avan, pa ćemo tucati. A vi u Beogradu uživate veliku popularnost, kao ličnost koja je već sebi obezbedila mesto u političkoj istoriji Srbije. Samo ti ne, ne, mi ćemo mesiti. A, pišeš pesme? Pišem, pa. Pišeš, pa! Dobro, vidim da niste moj oduševljeni čitalac, ali ne bi trebalo da podcenjujete umetnost. Dobio si punu pažnju dugu 2 godine. To je već krajnost. Pa krajnost si želeo, a? Pa, dobro, ovdje ćeš dobiti specijalni režim Buljubaše Rosana. Rosko! Tu sam, gospodin upravnič. Rosko! Tu sam. Dođi. Dobro ga pretresi. Ovaj nam je prvi koji se među 10 državnih neprijatelja ubacio pesmom. Smesti ga u ćeliju 7 za političke. Zovem, gospodin upravnič. A koja su moja prava? Velika su tvoje prava. Prava, nešto su mi uši zaklunule. Jer prava veli? Ja sam student prava, absolvent sam. Nisi ti više nikakav student prava. A tvoja prava su ostala pred kapijom kaznenog zavoda i to će te sačekati kad izađeš i ako izađeš. Ako izađeš. Je li gazdarica uvek ovako zle volja? Kuš vreben ti, Boga rubijaš. Kuš! Zašto ti bre moj upravni priče da ga ti zajebavaš? Kuš! Ne zanosi se, mladiću! Bujubaša Rosani je dorastao intelektualcima. Specijalnost mu je račun. U brojanju rebara je nenadmašan u zavodu. Je li tako, Rosko, stare Kosko? Tako je, gospodine upravniče, tako. A neka student prava vidi na šta mu mi ličimo. Ima li
Šta sumnjivo pogledaj? Što ti je ovo? Amalija! Šta je to? Amalija, gospodin upravniče. Nekakva suva trava uvijena u maramicu. Šta će ti to? Dokaz verne ljubavi. Dokaz verne ljubavi, aha? Zvrc! Ej, brabe, Solvena, bre. Ti si pod nekakvu vrućicu, a? Neka zadrži! Pesnik! Budala! Zadrži! Vodi ga u sedmicu! Prve nedelje, u vreme svake smene straže. Po kofu vode na tu usijanu glavu da ne dobije zapaljenje mozga. Vodi ga! Razumem da sam upravni čef. Ti boga iza kartanca, kuš! E, tako je sasvim pravilo. Ko zna šta se krije iza mojih reči? Lazi bre, pravda. Da se sve tu u drveni oko drvene Marije, ajde dolazi. Možda, smislim neke istorijske reči. Alea, jacta est. Uzviknuo je Cezar kada je prekoračio Rubikon. A meni baš kao Zeina treba da ništa na pamet ispred ovog istorijskog praga. Slušaj bre, absolvenat. I ti i taj tvoj Cezar, kako kažeš da se zove. Ima da budete bre manji od makovo zrno. Kuš! Šta si rekao? Šta si rekao? E, ako je nešto istorijsko, neću to sebi oprostiti što nisam čuo. I nema da si na kraj srca. Ja to zbog potomstva. A tako znači? Slušaj me dobro, samo ti deri zube, pa ćeš da vidiš na šta ti moj upravnik i ja ličimo. Kuš! Bedu ti Boga Rubijašku. Kako ste vi ušli ovde? Kako ste vi ušli ovdje, ovdje. Ko ste vi, gospodine? Rakća. Ko ste vi, gospodine? O, pardon! Ja sam Pera Pisar. Pera Pisar? Da, Pera Pisar iz administra. A vi me znate? Pa kako vas ne bih znao? Pa vi ćete da me napišete. Gospodine Branislave, gospodine Branislave, gospodine Branislave, došla sam. Eee.
pucaš, pucaš, a? Ne. E, pa, moga psovesku. Neću više. Neću više ni da mislim na nju. Ona je sada možda naslonila svoju lepu glavu na perjan jastuk i misli u koga će u mom odsustvu da se zaljubi. Duže vrem, Solvenat, samo sanjaj. Ovde se kod nas najlepše u životu sanja. Kuš! Džupo je jedno. Je li ovaj izveštaj tačan? To je podnosilac, pa neka sam kaže šta je napisao. Je li Nušiću tamo lako? Nije mu lako, vaše veličanstvo. A kako se osjeća Nušić? Osjeća se važni. Koliko važni? Pa važniji od onih što su na smrt osuđeni. Pa ste i vi velikodušno doživotnom robijom pomilovani. To jeste, on nije pomilovan, on je kraljev zatvorenik. Pa i jeste važniji, jer oni su imali i oružje, i narod, i bunu, a on samo perom. Doktore Đorđeviću, nisam ja završio. Ima li Nušić sada pero? Naredili ste da nema. Znam ja šta sam naredio. Ima li ili nema pera? Nema. Je li Nušić moli? Ne moli, vaše veličanstvo. Rade li da moli? A, rade! Rade, vaše veličanstvo! Neka nastave da rade i neka rade što više. Neka nas premoli da ga što brže odbijemo. Pera pisar. Marš! Pera pisar. Marš! Marš! Šta kažete, doktor Đorđević? Ja bih rekao veličanstvo, ali znam da mi nećete dopustiti. Imate pravo, neće. Si! Jesi li razmišljao o onom što te je ovde dovelo? Razmišljao sam, gospodin upravniče. Temeljito! Temeljito, gospodin upravniče. U miru? U božanskom miru, gospodine upravniče. Imao si dovoljno vremena? Imao sam, gospodine. Dva meseca? Dva meseca i osam dana, gospodine upravniče. Sagledao si svu mutljavu koju si zakuvao? Sve sam sagledao, gospodine upravniče. I do čega si došao? Da sam osuđen po stihu, 21 dan, 12 časova, 0 minute, 0 sekundi. I sad bi opet da pišeš? Pisao bi, gospodine upravniče. Pa pisanje te ih dovelo u apsurd. Samo jedna pesma, gospodine. Pisanje kad ja kažem tiče! To nisi izabrao neko pošteno pisanje, pa da budeš policijski pisar, pa da te vidi Bog. Pevanje je poslednji posao. To su do sada u Srbiji radili samo slepci. Ja bez pisanja ne mogu da živim, gospodine upravniče. Ne može, sinji! Ne može! Njegovo veličanstvo ne može da živi od tvojeg pisanja. Da si bio nepismen, danas bi bio valjan i pošten građan, može biti, a ovako se kao kocka vučeš po apsama. A ja sam mislio, gospodine upravniče... Kad je moja reč u pitanju, mišljenje ne pomaže. Nema pisanja. I... Mislite li na mene, gospodine Branislave? Mislim. Mislim o našoj ljubavi. U horizontu četiri zida. O ljubavi se može misliti makako da je uska soba. A zaljubljeni jednako misle kako da se što više stisne. Opet sanjaš, no si, da? Ili, ben ti Boga Rubijaškog, našta reći ono da ti mi ličimo, a? Čuš bre šta te pitam, zašto ti mi ličimo? Pa ovde na zatvorskom krugu najviše mi ličiš na jedan direkt za koji sam pripet. Pa ni malo. Sa ti mene možda malo ne zabavaš, a? Ajde, dosta šetnja. Ajde u ćeliju. Ej, Rosto. Danima ja razmišljam na šta ti meni ličiš i kako gde. Aha. I leba ti. Do kakav misao si došao? Ha? Pa ja mogu dobro da ti dam kako i gde. Opet si na kraj srca. Ja znam na što ti meni najviše ličiš i samo da smem da pišem. Samo probaj, ej. Ne brini. Samo probaj. Ne brini.
Ćeš da vidiš na što si ja... Juri, što reče, na što ti javno liče? Najviše mi ličiš na jedan veliki apsanski ključ. Pa taj veliki apsanski ključ zatvara za mnom vrata jednim manjim od sebe ključem. Sumiš? Opet me nešto se baviš. Sem ti Boga Rubijaškog, mora da znaš bre, ko je na koga ovde osuđen. E pa ja se tu ne bih mešao, ti si ovde doživotni ključ. Kurat! Stražar je čovek u posebnoj feli, što neljudskog ima, to istaći želi. Odanost stražara ceni se i meri, koliko u sebi ima divljih zveri. Osjećanje ljudstva za strašu su muke, strašari su ljudi o široke ruke. Osjećanje ljudstva za strašu su muke, strašari su ljudi o široke ruke. Stranu zida stražar je robijaš i presudu njemu moraš da iskiraš. Onaj posve ljudski stražaruje stran, ako te ne tuče propade mu dan. Osjećanje ljudsko za stražu su muke, stražari su ljudi od široke ruke. Osjećanje ljudsko za stražu su muke, stražari su ljudi od široke ruke. Pitam se samo kakvi su ovo zakoni u ovoj državi, kad jedna policija ne može da zabrani novine koje vređaju jednu ministarku. A dobro, jesi bila kod upravnika Varoši? Pa bila sam, nego šta nego sam bila. Veli, šta nije kažem? Po zakonu, to veli nije prava uvreda, to je samo iluzija. Aluzija. Ma kakva je iluzija? Aluzija. Pobogu, brate, nazvao me odvratnom babom, pa to iluzija. Aluzija. I smiri se, bre, bogati. Kako da se smirim? Kako da se smirim kad mi je iskidao sve živce? Isekao mi život ko faširano meso. Proterali pisca preko granice. Razumeš li, pisca? Kao što se skitnice i klošari proteruju. A ko će mene da napiše, hm? Ko će mene u istoriju da stavi? Ma njih lepo treba sve pohapsiti, pa u zatvor, pa u progonstvo, pa nek se muču. Zatvor za sve koji drugačije misle. Zatvor za sve koji drugačije misle. Pa nek se muči. Nemoj, Branislav, nemoj, Branislav. Talentovan čovjek bez osjećaja za političke prilike. Neverovatno. Jeroti, daj ovamo da to vidim. Aleksa Žunić, svetski špijun. Pelon lud, bre. Otkud se to javno kaže da je špijun? Napred! Dobar dan! Dobar dan, gospodin, izvolite. Ja znam, gospodine, ko ste vi. Mi smo i zemljaci Šapčani. Gospodine, molim vas, dozvolite. Izvolite. Aleksa Žujić. Sreski špijun. Moje ime vam je poznato. Ne sjećam se da smo se sreli, gospodine. Nismo se sreli, gospodine, je li tu? Što kažete vi ovde, molim vas? Komad, iz kog vam je moje ime poznato? Kako se ovo šale, molim vas, gospodine? Nema tu šale, gospodine, i neće je biti. Vi imate jedan komad o meni i mome kapetanu. Zove se Sumnjivo lice. A, evo ga, otop! Aha, ništa nije, nije, ništa, ništa. Napisao ga je Branislav Nušić, sada osuđenik, broj 7, državnog kaznenog zatvora. Slušajte, vi...
Da imamo takav komad, prvo bi ga policija čitala, takav je propis. Da ne znamo li zašto je zabranjeno i da se zalud dva put ne čita. Vi vrlo dobro znate da takav komad nismo podneli ni policiji na uvidu. Znam, znam, gospodine, izvolite, izvolite, gospodine. Znam, ali znam i da je napisan, izvolite. Pratio sam Ušića, ali je uhapšen zbog neke pesmice. Nisam siguran da li je uzbrao da preda komad. Slušajte, gospodine, nemamo takav komad. I ako sumnjate da takav komad ovdje postoji, dovedite beogradsku policiju s nalogom za pretres, jasno? Gospodine, ne bih ja oko toga pravio po Beogradu mnogo buke. To je naša sreska stvar i mi bismo mogli onako zemljački zajedno. Ajde. Gospodine, to je loš komad, loš je to komad i ne prikazuje onako kako Ajde. Je bilo. To je Uldur napisana viće. Meni, mome kapetanu Jerotiju, ni jedno sumnjivo lice ne prolazi tako. Svi moraju da priznaju da su mnogo sumnjivi. Čestitam, gospodine. Ali mi sumnjivog lica nemamo, mi ovdje imamo samo glumce, gospodine. Zbogom. Kralj Milan nije poslao nekoga iz Beograda? Hoće da proveri jedno samo. Onako na moj način špijunski. Šta da proveri? Što? Šta da proveri? Ja to samo vama. I što sam rekao, nisam rekao. Kralj Milan sumnja da da Branislav Nušić i ovde ne piše. Kad ti proveriš Aleksa, veli kralj Milan, bit ću zauvek siguran. Ne piše! Kralj Milan sumnja da je napisao neki komad protiv dinastije. Sumnjivo lice i kljukena dinastija. Ja ovo govorim, a nisam rekao. Branislav Nušić ne piše ni jotu, a ne komad, kad na njegovo veličanstvo kralj bude pitao piše li Nušić, ja ću reći ne piše vaše veličanstvo. Tako je, jer ne piše. A kad me kralj bude pitao otkud znaš Aleksa da ne piše, ja ne mogu reći rekao mi je upravitelj kaznionice Ilija Vlah. Pa rekao sam ti. Zašto ne možeš reći? Zato što mi je rekao da... da proverim onako... na moj način, špijunski! Pa proveri, pobogu, pa reci! Proverio sam, a i Ilija je u pravu. Vidiš, neka ga tvoji pretresu. A ja ću mu kroz ćeliju proći onako, op, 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 kupa jagi u prolazu, kupa jagi u prolazu, op, ne mogu. Ustaj, vreme za šetnju, ustaj. Šta je ovo, bre? Pa malo ćemo da te pretresemo, slamaricu, jastuk i ostale prnje. E, baš me tu nešto žuljalo. Kuš, bre, bend ti, boga robijaško, kuš. Nešto mi govori da je vas nešto žulja, da nešto tražite. Pa žuljamo. Žulja, tražimo, mislim da imaš materiju da pišeš. Ne pišem, bre. Pišeš. Šta bih ja mogao tako strašno pisati? Pesmu, na primjer. Pesmu? Imaš mastio. Otkud mi? Doturili su ti u crkvi. Ej, prekrsti se, sumnjaš u Boga, bre. Kuš, bre, ben, ti Boga robijaš u kići da mi pričaj za Boga. Kuš! Gospodine, mi se znamo. Gde sumnjamo lince da ga uništim pre nego što kralju Milanu padnu šake? Ne razumem. Ja sam prijatelj u ovom slučaju i moja koža je u pitanju. Ne razumem. Razumeš, ali si proklet. Proklet si da budeš pisac. Svi mogu da propadnu, samo da budeš pisac. Da, sad razumem. Jedino sumnjivo lice je moje, samo što ni njega mesecima nisam vidio ogledalo. Kad si proklet, budi proklet. Samo ja neću dopustiti da u propast povučeš i mene i moga kapetana Jerotija. Niste mi glavu pretresli. Što kažeš, bre? Kažem, niste mi glavu pretresli. Opet bunca, šta? Samo ti buncaju. Absolvenat.
pa ćeš da vidiš kako mi u ovom zatvoru sanjamo. Beru ti Boga iza katanca. Zapovedajte, vaše veličanstvo. Blaznavac, ima li onaj tvoj Nušić oca? Ima, Đorđe Nuša, vaše veličanstvo. Rod Kir Gerasu Nuši. Posinak i naslednik, vaše veličanstvo. Trgovac? Da, trguje kožom i suvim šljivama, trguje sa Beđom i Peštom. Malo, malo pa je na ivici bankrotstva. Blaznavac. Izvolite. Sredi da bankrotira definitivno. Razumem. Marš. Jasno. E, pa mora da je napolju pomor. A što bi bio pomor? Pa dobre si volje, još mi nisi ni šutno, ni udario. Pa ja sam čovek. Nisam primetio. Imam i ja dušu. Možda. A imam i srce. Srce? Pretpostavljam da imaš i srce. A hoćeš da se uveriš? Ako moram. Imam, imam. Šta imaš? Imam jednu dobru vest za tebe. Vest za mene? Da. Stvarno. Hoću ti kažem ako me lepo zamoliš. Molim te. Nisam te dobro čuo. Molim te. Otac ti je bankrotirao. Nema pare. Primi bol moga srca koje se od tebe ogreši. Jer zbog njega strada. Jer srce moje verovo u pravdu zbog koje opet dospe. Oči. Oči primi suze. Molim pre svega da se čine moljenja. Iskaza zahvaljivanja za sve ljude. Za carine, za sve koji su na vlasti. Na tih i mirni život poživimo. Ne mogu da molim za carene. Ne mogu da molim za sve koji su na vlasti. Ne mogu, gospode. Ne mogu, gospode, ne mogu, gospode. Iz kaznenog zavoda pitaju do kada će Branislav Nušić ostati u samici. Pisi, vole, komfor. Kada se čovjek ženira sa drugima, ovako može da bude komotan i da radi šta hoće. A šta radi? Pravi kuglice od hleba i sam sa sobom na zatvorskom podu i gromice. Rašio je kaput, pa ga je ponovo šio. A moli li? Nažalost, ne moli. Nažalost, pa njega. A vele da je najbliže u samici duže nego oni iz Zaječarske gune. Ne može! Kako je podneo bankrotstvo oca? Prgavo. Posvađao se sa Bogom. Sa Bogom? Sa Bogom. Sad nam Bog gospod zavidi. Nušić kod nas robija, a Bog mora da ga čeka. Blaznavca, hajdemo. Odmah. Blaznavac! Vaše visočanstvo. Izvinjam se, Blaznavce. Ili... Da počnem s raportom, vaše veličanstvo. Pripreme za promenu i dovođenje ustavotvorne vlade teku po nalozima vašeg veličanstva. Od vojne vlade neće se primetiti slobodoumanost. Čekaj. Ili Blaznavac. Izvolite. Ima li onaj
Vojnušić, devojku. Ima verenici, vaše veličanstvo. Znalač? Pa za nisam rekao da je treba udati za drugog što pre. Resume. Maš. Resume. Gospodine Bramislav. To vam nikada neću oprostiti. Bilo mi je tako teško. Nisam vas ja, gospođice, ostavio svojom voljom. Svojom voljom ste napisali onu pesmu. Da ste me voljeli, ne bi je napisali. To je ružna pesma, gospodine Branislav. Ona je protiv lepih i gospodskih manira. Zato ste se i sakrili pseudonijumom. Stidela sam se zbog vaših niskih pobuda u toj pesmi. A poljubac, kojim ste mi na rastanku potvrdili ljubav? To bio samo gospodski rastanak. Taj poljubac je bio prva najiskrenija. I poslednja vaša najvažljivija reč, gospođice. Sanješ. Već si pre godinu ovde, a ništa da ti dođe u glavu, a? Ti bar ne treba da brineš. U tebe sam ja naučio sve što se moglo naučiti. Opet ne zabavaš, a? Kuš, da te da kažem u pravniku, ćeš da vidiš na što ti on i ja ličimo. Kuš, bre, ti pograbijaš. Gospodine, umeš li da govoriš ti, a? Ponekad i sam u to posumnjam, pa onda pričam. Sam sa sebe? A, čutli, vam je to sagovornik. Pričam zidu da duvarim uši. Duvarim uši? A uzimaš li sveto pismo? Posle svih ovih meseci mogu bi da držim propovede u crkvi. A, će bude bolje, gospodine. Promenjena je vlada. Pa, Ristić, nemoguće. Moji će dođu radikali dobili vladu. A ko je sastavio novu vladu? General Sava Grujić će se promeniti zatvorski režim. Meni može samo na gore. Ja sam suđen za uredu veličanstva i viših oficira. Dragutin Franasović je ministar na inostrani poslovi. Vidiš, njemu sam opevao mrtvu majku, a njeno je majku kralj Milan posisao. Gospodine, a ko je ovaj Giga Gešić? Ko? Giga Gešić. Ujka Giga? Vaš ujka, gospodine? Ne, moja ujna, pošto je ostalo udovica, udala se za njega, on je profesor prava na velikoj školi. Šta je s njim? Ne, gospodine, on je ministar na pravdu. Pa tako. Nadam se da pismo neće otići. Zar da sumnjam u budnost upravnika kaznenog zavoda? Profesor Geršić, ima sreće ovih dana. Dva unapređenja, prvo je postao ministar pravde, pa ga sad ja unapređujem u svog ujaka Ujka Gigu. Dobro,
Dobro, prvo adresa. Prvo adresa. Gospodin Gligorije Giga Gešić, Beograd. Kosančiće Venac 6. Dragi Uječev, imali bi pravo da se ljutite na mene što vam se do sad nisam javio, ali nisam hteo da vas uznemiravam. Znam da vas interesuje kako se osjećam ovde u ovoj neobičnoj kući. Ne mogu reći da mi je ugodno kako je svoje kuće, ali ne mogu ni da se požalim. Jedino me ubija dosada od dugog vremena. Kad bi mi bilo dozvoljeno da mogu pisati, verujte, strpljivo bi sačekao kraj dve duge godine moga tamnovanja. Pozdravite mnogo i ujnu Marinu, vaš sestrić Branislav. Gospodin Grigorije Giga Gešić, Beograd, Kosančiće Venac 6. Mene u prestolicu može pomeriti samo ministar pravde, gospodin Gešić, za svog pomoćnika. A za to mi treba protekcija, sestrić! Dobar dan, mladiću! Dobar dan! Dobar dan, gospodine upravniče. Pa kako? Kako se ti ovde osjećaš? Tako. Izvolite. Nisam nikad bio ovde. Ja moram da izbegavam da opštim sa političkim krivcima. Da, sedi. Ti si nešto drugo. Je li tako? Kako vi kažete, gospodine upravniče? Jes, kako ja kažem. Pa, kako je? Dosadno, gospodine upravniče. Ja mora da ti je dozlo grdilo. Jeste. Ti si navikao da sedi, da čitaš i pišeš. Navikao sam, gospodine upravniče. Tebi bi pisanje spasilo. Spasilo bi me, gospodine upravniče. Pa ono, znaš, kad bi ja znao da ti ne bi pisao nešto političke stvari i onako, što kažu, dopise, članke, što kažu, pa skvile. Ma ne, tam vam posla da pišem tako nešto. Pa znaš, kad bi ja znao da ti ne bi pisao ni pesme. Pesme? Ne, nikad više, rešio sam da više ne pišem pesme, a razmišljam i da ih ne čitam. Brate moj, pa to menja stvar. Bratac moj, pa da sam ja to znao, otkad bi ja tebi dozvolio da pišeš? Kafica je gospodin pravi. Kafu je trebalo i do sad da ti dozvolim. Da. Obožavam ovog za to. Zavočasti! Nemamo mi tako pametnih ovde, a? On je najpametniji. Daj to ovde. Ocat ćemo prvu kafu zajedno da pijemo. Dojte, gospodin Pravić. Dojte, gospodin Pravić. Vi si mlad čovek. Ti možeš i pet kafa, je tako? Mogu. Ne ustručavaj se i ne snebivaj se. Ti si to navikao u prestonici. Što da se odvikavaš kad ćeš se u prestonicu vratiti skoro, ako Bog da. I to nije protekcija, nego tebi treba. A šta sam ono još hteo da te priupitam, čeg ono mu ješ ništa važno? Je li tebi što god rod, gospodin ministar Giga Gligorije Gešić? Meni je ujak Giga Gešić, gospodine, samo on nije ministar. Jeste, mladiću, u novom kabinetu on je ministar pravde. Ti si sestrić, a? Ujka Giga, ministar. A baš sam mu juče napisao reč dve koliko da se ne ljuti što mu se ne javlja. Jesi, baš sam pročitao to pismo. Pa ja tebi to pismo da vratim, pa ga ti drugačije
napiši, jer je već drugačije. Da. Od sad si ti pod mojom zaštitom. Da, da, i do sad sam tako mislio. Razume se, ja. Piši mu onako familijarno. Tako da ti ne treba nikakva protekcija. Kaži mu, dobro mi ode. O meni vode računa. I tako da vole. Tako da mu pišeš. A za pisanje. Imaš dozvolu. A ti ne treba nikakva protekcija. Ajde. Hvala, gospodine upravljače. Ništa, ništa. Hvala. Sestri. Hvala, gospodine upravniče. Da. Ne treba meni protekcije, gospodine upravniče. Kakva protekcija? Protekcija. Neobična reč. Protekcija. Šala u pet činova. Ej, gospode, tvoja su tela velika. Ti vedriš i oblačiš. Ti osvetljavaš i mračiš. Pa što, gospode, ne umudriš raba tvojega Branislava Nušića? Jer evo, on opet piše. Bre, bi li dobi da pišeš, popet bunceš, bre, a? Ajde! Izlazi vreme za šetnje. A, ovo je nešto izuzetno, tako? Evo, danas ćeš da se šetaš sa ostalim osuđenicima. Mm. I po naređenju gosem upravnika ova ćelija više neće da se zaključava. O, znači nisam više tako opasan da bih pokvario ubice, lopove, kockare, saučesnike i... Kuš bre, ben ti boli za katance, kuš! Znaš bre, na koga počiva bre ova država, ne znaš? Na mene bre! Ti jasno bre! Dolazite bre u ovu ćeliju broj 7 kao državni neprijatelji, a odlazite pravo u ministri! Kaži ti meni, absolvent, ko je za to zaslužan? Pa ja bre, ja, kuš! Ben ti boli za katance, kuš! Narodu je date šanse da što bolje sluša vas. Narodu je data šanse. Dobar narod sam duši pri pomisli otporuši. Narodu je data šanse. Dobar narod sam se stara da veli čas. Reci Nušiću. Razumem, gospod Pravliče. Razumem. Branislav Nušić. Radiš ti, Branislav, dobro. Ben ti, Boga, robijaškog. Dala te, obožavam, bre. Imam, bre, jednu dobru vez za tebe. Uvatila te amnezija! Slobodan si! Kuš! Alo, centrala! Molim vas, ministarstvo... Ja... To centrala? Dobar dan.
Ja, nešto sam tela da vas zamolim. Znate, onaj moj nesrećnik, onaj mali gimnaziste Raka. Pa bio danas na igralištu sa decom engleskog konzula. Pa ja sam ga naročito poslala. Znate, on sad pripada tome društvu. Pa da vome. Zamislite, razbio nos sinu engleskog konzula i opsovao mu oca. Pa uviđam, brate, uviđam, ali šta ću kad ne mogu iz ove kože? Kako kazniti? Kako kazniti? Ma neću ga kazniti, nego ću ga isprebijati. Molim? Pa to sam i htjela da vas zamolim. Da vi odete kod njega u moje ime i da mu kažete, brate, da ne uzima stvar ozbiljno. Pa deca ko deca. Ja mislim da je on pametan čovjek, neće valjda dozvoli sad da se dve države zavade zbog jednog nosa. Pa da bome. A to što mu je psova oca? Kažete, brate, da to u našem jeziku ne znači ništa ružno. To je kao kad bi se engleski kazalo dobar dan. I kažete mu, to je kod nas narodni običaj da psujemo oca jedno drugom. Pa da bome. Pa da bome. Mi, kralj Milan IV. Obrenović, milošću Božijom i narodnom voljom, prvi kralj Srba posle Kosova, u čast godišnjice krunisanja i davanja narodu novog ustava, našom kraljevskom milošću i ovim ukazom o pomilovanju, amnestujem sljedeće kažnjenike zbog Zaječarske bune na smrt osuđene, a sada amnestijom zamenjene slobodom i to Peru Todorovića, Rašu Miloševića, Kostu Taušanovića, Pavla Mihajlovića, Stojana Protića, Ivana Đaju, Branislava Nušića, pisa pesama, osuđenog zbog pesme Pogreb dva raba... Nušić! Da. Ne može. Vaše veličanstvo, amnestija je obnarodovana, čeka se samo sa potpisom. Nušić je osuđen na 2 godine robije. Ali najteže delo, oni su digli narod. Na mene, on je uspio srce da me ubode, ne može. Računali smo kako bi u svetu odjeknulo oslobađanje pisca, vaše veličanstvo. Ne može. Vaše veličanstvo. Vaše veličanstvo, Silvu Ple. Vaše veličanstvo, vi ste vladar intelektualne Evrope. Vous êtes grofo takova. A vladar intelektualne Evrope. Grofo takova. Dobro, ako je pušten, ne znači da je i slobodan. Marš. Gospodine Ušiću. Što vanje, gospodine? Dobro došli, mladić. Hvala, lepo. Sedi. Izdolite se. Kako ste? Zadivljeni ste se. Pretrčao sam svih 127 stepenika koliko ih ima. 120. Do vas od ozdo. Ste. Koji ste izbrojili, mladić? Mladi pisci. Mladost, nestrpljivost. Da, a ja sam se za mišljenje o sumnjivom licu dosta strpeo, celu godinu. Pročitao sam Miloš Komadinović, još onda sam ga ovih dana pročitao ponovo. I mogu vam reći, sviđam se. Sviđam se, da. Da, ima izvesnih gluposti koje bi se dali ispraviti. Ali uglavnom je dobra stvar i sviđam se. Ma da, ispravit ću ja to samo da se igra. Da, mislim da bi vaš Komad imao lepog uspeha na državnoj pozornici. To je moje mišljenje, mladić. Da. Čini mi se kao da sanjam. Sanjam probe, mnogobrojne probe, glavnu probu, publiku, a vaše reči zvone mi ušime kao prvi znak za dizanje zavese. Jeste li se izduvali, mladić? Jesam, hvala vam. Vidite, mladiću, to je moje iskreno mišljenje kao pisca piscu. Ali? Ali? Ja sam upravnik Narodnog pozorišta, Državno-kraljevske ustanove. I... Vidite, mladiću,
potrebu da vam kažem. To je nacionalno pozorište. A nacija je sveta, kao crkva. I kao što crkva ima oltar, tako mi u Srbiji imamo dvor. I na dvoru dinastije ovi, kako se zove, Obrenović. Vidite, mladiću, kako da vam kažem, mi svi moramo činiti sve lojalnošću repertoara. Repertoara koji će lik dinastije dizati, u kome će ona biti, jeli, uzvišen, u kome ona neće biti onako... Kako vi ono kažete, mladiću? Kljukana dinastija, to je znači to. Da, to ste vi rekli. Kljukana dinastija. Zar ćete dva put ponavljati istu grešku, mladiću? Istu grešku? Ja vam to neću dozvoliti. Ja sam za vas i za vašu budućnost. Izvolite, mladiću. Znači, vraćate mi rukopis. Da, i savjetujem da taj svoj komad još danas spali. Da spali? Da, pre nego što iko drugi pročita. Inače ću ja zaglaviti apsu zato što vas nisam prijavio ovo ministarstvo. Ministarstvo unutrašnjih dela, da. Da. Spalite to još danas, mladiću. Gospodine, ako vi nemate srca da spalite svoj rukopis, ja ću to učiniti sa zadovoljstvom. Aleksa Žunić. Dobar dan, gospodine Nušiću. Dobar dan. Šta je ovo? Šta, gospodine? Mislim, ovaj novi komad za odobrenje, tako? Rukopis, šta je to? Ha? Ako treba da se hapsimo, mi ćemo to vrlo rado učiniti, ali nemoj da se jurimo po ulicama. Ne, gospodine, nije ništa za odobrenje, ovo je moj diplomski rad iz prava. Važim upravnika varoši, gospodine Živojina Vlaznanca, dolazim iz kasacionog suda. Gde je perapisar iz administrativnog? Nikad ga nemamo. Pa, verovatno je otišao kod gospođa Žitke da joj javi da je postala ministarka. Izvinite, gospodine upravniče grada, ja sam Nušić, Branislav Nušić, sećate mi se diplomirani pravnik. Ha? Juče sam bio primljen u kasacioni sud i danas sam otpušten. Pa to je u redu. Tražio sam objašnjenje i rekli su mi da ćete mi ga vi dati. Žao mi je, gospodine Nušiću, ne možete dobiti državnu službu u Beogradu. Zašto? Pitajte dalje. Vidim najzad na slobodi. Imam utisak da mi se zatvorski krug proširio na celu zemlju. Navići će da se moj mladiću navići. Nemojte me tešiti, gospodine Đorđeviću, ako mi ne možete pomoći. Moje da vas kralj Milan primi, a vaše brate da ga pridobijete za službu. Nego recite vi meni šta ste mi doneli od novih rukopisa. A ja sam vam donao listiće sa robije, samo znam ja da vi to ne smete objaviti. Ali smem pročitati moj mladiću. Kao da me prvi put vidite. Prvi put to čujem od vas, vaše veličanstvo. Ta pesma Marseljeza. Ja znam da je revolucionarna, znam, ali ne mogu da odolim. Francuska je to. Pour toi, mon amour, j'allais à la pièce et j'achetais les oiseaux. Pour toi, mon amour, France. Ali ako je drugi zapeva, odmah ću da ga uhapsim.
Ako im dobro vizna da, zar ovo nije vreme za vaše Dardanele? Imam jednu knježevnu muku, veličan. Znam, znam, Branislava Nušića. Ne dam mu posla u Srbiji dok sam ja kralj Srbije. Dom se kunem čime god hoćete. Vaše veličanstvo, ja vas molim da ga primite u audijenciju. U pitanju je moja čast. Ako ga je prim, neću mu dati posla. U pitanju je kraljeva zakljetva. Hvala vam, veličanstvo, što ste spasili vašu i moju čast. Mišu! Čovek je orahova ljuska. Nikada se ne zna kako je jezgo. Hamlet? Bravo, Mišu, bravo. Donesi mi orahe i novine. Uvijek. Nuš. Je li... Marš! Neka uđe na sporedni vlas. Branislav Nušić? Vi Nušić? Da, vaše veličanstvo. Vi Nušić? Ja sam Nušić, vaše veličanstvo. Pisac one pesme, kako bi naslov? Pogreb dva rada. To je moja pesma, vaše veličanstvo. A, vi ste taj književni nekrofil. Hoćete u besmrtnike preko mrtvih. Vaše veličanstvo, ja... Sasvim ste me razočarali. A ja, Boga mi mislio da ste vi neki čovek, a ono, vi ste crvić. Vaše veličanstvo... Ja mislio, vidi drznika, ne zna šta će sa sobom, pa nasrće na kralja. A ono... Mogao sam vas zgaziti, vaše veličanstvo, a da ne primetim. Ja sam želeo, vaše veličanstvo, da... Da mi zahvalite što je kapija državnog zatvora bila slavolog na vašem putu besmrtnost. Ja sam želeo, vaše veličanstvo... Vidite li vi koja ste Andromolja? Zar niste svoje komplekse mogli da lečite na drugoj strani, a ne na kralju? Nisam ja opštinski kandelabar da me svaka čukela zapišava. A pišete pesme, jel te? Šta je? Ćutite. Vaše veličanstvo, ja sam strogo ukazao... Čekajte, vaša bahatost. Treba da znate da ste strogo osuđeni za to što vas je na početku vašeg rada trebalo udariti po čelu. Sada kada sam na slobodi, vaše veličanstvo... Zanite malo pred sebe, razmislite, ako već hoćete se bavite tom satirom, nisam ja protiv satire. Ali tu treba napraviti hijerarhiju, pa pošto pronapadati? Ja se iskreno nadam. Zar vi tek juče izašli iz škole, tek ste zakoračili u život, pa ne potegoš ni na pandura, ni na načelnika, ni ministra, nego pravo na mene, kralja. Mišu! Po kome ćete vi udarati u životu, kad ste počeli sa kraljem, na kapetane, na načelnike, pandure, koja će to biti degradacija? A što ste došli meni? Da molim,
Vaše veličanstvo, da molim. A ko ste vi? I šta ste vi? Pa da koregirate postupke jednog kralja, kome je jedna stara žena zamenjivala majku i kojoj sam pri pogrebu hteo pažnjom da se odužim. Kajem se, vaše veličanstvo, dogodilo se? Dogodilo se pa pesma. Prvo pa muško, a ime mu Persa. Gde je tu humanost, humanistvo? Ja sam mlada čovek, imam dušu. Zamenjivala mi je majku, čujete li me? Majku. A vi stihove, jel te? Čekajte, kako ono beše? Stoga i vi ne mučite se. Džabe, srpska, deco, postanite babe. Pazi, molim te, ne mučite se, gle, ne mučite se, postanite babe. Da, bome, ne mučite se. Kako vi ono zovete to, elidiranje, tako nekako? Kajem se, vaše veličanstvo, život me naučio. Sram vas bilo, sram vas bilo. I vi ste mi neki revolucionar. Mesto da ste napisali kakvu ljudsku proklamaciju, da je policiji čisto milo da vam stavim bukagije na noge, pa da vam se sudi na 5, 10, 15, 20 godina. A vi ne mučite se džabe. Sipske deće, postanite babe. Duša moja žića mlađanoga, 1, 2, 1, 2, tu sam ja. Svirajte mi tamburaši, 1, 2, 1, 2, pa Boga mu Božijeg. Dokle ćete vi pisci da kralja smatrate svetskim kapitanom? Hm? Šta gledate u tu sliku? Mislite da će vam ona pomoći? Onako, vaše veličanstvo, onako. Neće. Neće. Tu sliku je slikao moj prijatelj Toulouse-Lautrec. Od svih umetnosti ja jedino priznajem slikare. Oni se bave umetnošću, a ne antidržavnim poslovima. Evropa je to, revolucionaru. Evropa. A ti si mali, zadrti Balkanac. Ne. Šta hoćeš? Vaše veličanstvo, ne mogu da dobijem državnu službu u Beogradu. Vi ste nekoliko ukaza o mom postavljenju odbili da potpišem. Odbio sam da potpišem. Šta hoćeš? Državnu službu za srpska deco, postanite babe. Pošaljite me u Čačak, vaše veličanstvo. Kako da vas pošaljem u Čačak, kad me je Čačak proglasio počasnim građaninom? Vaše veličanstvo, ja sam bio na robiji. Sad ste vi kao moja žrtva. Siroti pisci ne mogu da žive od osionog kralja. Bog mi je svedok da ste se sami ugurali ovo. Ja neću, a vi hoćete. Kad ste hteli, dobili ste. Hteli ste slavu preko noći i preko mene. Vi biste sa prisvojim pravom da me napadate, oduzeli meni pravo da se branim. Nema stilja, vidite koliko vam je bolja. Vaše veličanstvo, naš narod kaže i Bog prašta grehe, a kamoli ljudi. Boga možete da psujete bez posljedica, mene ne možete. Znam, vaše veličanstvo, ali vi ste mi skoro godinu dana apse amnestirali, oprostili. Nisam ja oprostio, no samo nisam dobro gledao. Ja sam pomilovan, vaše veličanstvo, i to sam protumačio kao... Pomilovanje je samo politički akt koji vas sasvim slučajno obuhvatio i ništa više. Dok moja reč bude važila u ovoj zemlji, vi nećete dobiti državnu službu. I zapamtite, ko je meni pokušava da doskoči, iskakao iz sopstvene kože.
Možete ići. Migo, veći. Ne bojte se, revolucionar, ne bojte se. Migo je pitom. Felape, Migo, Felape. Ono se siroti Migo prepao. A kako i ne bi, kad ste takav strah i trepet. Posle kralja nasrnu ste i na kraljevo psa. Felape, Migo. Ce que tu m'avais perdu, Migo. Veći, mon dieu, mon dieu. Šta mi je trebalo da dolazim ovamo? Skoro da sam mu dao za pravo. Zamenjivala mu majku, to mu sad ova džukela zameni oca. Recite revolucionaru ministru inostranih dela Čedi Mijatoviću da vam može dati službu. Ali ne u Srbiji! Neka vas pošalje u Tursku za konzula. Da se malo odučite od unutrašnje politike. I recite doktoru Vladanu Đorđeviću da sam održao zakletvu. I neka je proklet! Privi sa njim, revolucionaru! Poštovani publikume, bilo je ovo putujuće pozorište Benatilo. Gospodine Nušiću, napišite me, ne zaboravite, plava riba. Molim, napišite i mene. Gospodine Branislav, ne zaboravite, gospođa Živka ministarka, molim vas, napišite me. Mladić, jeste li spalili one vaše rukopise? Napišite poeziju, gospodine Nušiću. Gospodine Nušiću, napišite sumnjivo lice. Jukana dinastija, plava riba, svastikin put, trt, trt, trt. A, gospodine Nušiću, nemojte zaboraviti nas, sitne oficirčiće. Kuš bre, beti boga rubijaškog, i ti, i trt, trt, i plava riba, kuš! Piratice, vi ćete me... Ja ću s vama u Bitolj, Aleksa Žunić. Ni u trenu ne pita se oda. Koliko je čovjek neslobodan. Nego vreba priliku izgledan. Da proširi svoju neslobodan. Da proda ne zna da se smiri. Neslobodu hoće da raspiri. Uveren je i dok verno diše. Nesloboda doneće mu više. Prema dola krećemo. Neslobodu dok okolo širi. Samog sebe sanatna ne miri. Neslobodu dok okolo širi. Samog sebe sanatna ne miri. Vaše veličanstvo, hoćemo li na prvu pozorišnu premijeru Branislava Nušića? Thank you.